Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Hori. Hajde, da se igramo. Čekaj nas! Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje na livadi. Škola za patuljke. Kaže princeza Holi, kako se zove ovaj cvet? To je lako, dadiljo. To je bela rada. Da, da. Patuljak bi mogao da ga nazove Bela Rada, ali Vila Princeza bi ga zvala Krasuljak. Krasuljak. Tačno. Sada, kako se zovu ovi zvončići? Zvončići? O, ne. Vila Princeza bi ga nazvala Divlji Zumbuli. Dadiljo, čas prirode tako dosadan. Zašto moram da učim prava imena za sve ovo cveće? Ovo su stvari koje Vila Princeza mora da zna. Možda ja ne želim da budem Vila Princeza. Zdravo, Holi. Zdravo, Bene. Gde ideš? U školu za patuljke. O, šta radite u školi za patuljke? Učimo kako da pravimo igračke. To zvuči zabavno. I jeste, patuljci vole da prave igračke. A ja sam patuljak. Hoću ja da pravim igračke. Dadiljo, mogu li ja u školu za patuljke? Ti nisi patuljak, ti si kraljevska Vila Princeza. Molim te, dadiljo Šljivka. Molim vas, dadiljo Šljivka, pustite Holi. Oh, dobro. Ura! Ali idem i ja. Samo da se uverim da ćete biti dobri. Dobro, ali požurite, ne smemo da zakasnimo u školu. Idemo u školu za patuljke. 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 Hajde. Škola za patuljke je na vrhu drveta. Dobro jutro, dečaci i devojčice. Dobro jutro, stari mudri patuljku. Dadiljo Šljivka. Zdravo, stari patuljku. Zdravo. Princeza Holi je želela da vidi šta patuljci uče u vašoj maloj školi. Vrlo dobro. Holi može da ostane na času. O, sjajno. Ali molim vas, bez čarolija i letenja. U redu. Holi, sedi pored mene. Bez letenja. Lepo ćete da hodate. Letenje nije dozvoljeno u školi za patuljke. Samo zato što patuljci ne lete. Tako je, gospođo Šljivka. Patuljci ne lete, ali zato vrlo dobro čuju. A patuljci znaju vrlo dobro da prave igračke. Zato ćemo danas da pravimo igračke. Ura! Nastavit ćemo onda gde smo stali prošlog puta. Ja pravim auto igračku. Ja pravim patku. Ja helikopter. Ja pravim brod. Ja pravim igračku žabu. Igračku zeca. Ja pravim robota. Vidim da gospođica Holi nema igračku. Nema veze. Stvorit ću jednu. Zing, zang, zing i zori. Malu igračku mi stvori. Gospođice Holi,
čarolija nije dozvoljena u školi za patuljke. Samo zato što patuljci ne znaju čarolije. Znali bi da hoće, ali patuljci ne koriste čarolije. A mi smo patuljci! Gospođice Holly, danas možete da radite na ovoj sovi igrački. Hvala vam, stari mudri patuljku. A ja ću uzeti ovaj štapić za sada, da bi naučila da radiš baš kao patuljci, bez čarolija. Oh. Ne brini, vratit ću ti ga kada se čas završi. Dečaci i devojčice, uzmite svoje čekiće i zapamtite, lagano lupkajte. O ne! Nisam htjela to da uradim. Ne brini, Holly. Ja ću da je popravim. Ja još uvijek imam čaroban štapić. Ali, dadiljo, čarolija nije dozvoljena u školi za patuljke. O, bit će sve u redu. Niko neće primetiti. Nik nak no, popravi ovu sovu. Kakav je to prasak bio? O, mislim da se napolju sprema mala oluja. Pa, dokle god nema čarolija... Uveravam vas, gosam stari patuljku. Princeza Holly ne koristi čarolije. Ne valjala, dadiljo šljivka. Uš. Sada je vreme da ofarbamo igračke. Zapamtite, budite pažljivi. Malo farbe može mnogo da oboji. Stvari bez čarolije je stvarno teško. O, ne. Možda ti treba samo mrvica čarolije. O, da li si sigurna? Veruj mi. Zig, zag, zoj, igračku oboj. Gospođice Holly, koristite li čaroliju? Ne, stari mudri patuljku, ja ne. Mislim da se to samo čuje oluja. Sigurno je, sad već blizu. Ovde se dešava nešto vrlo čudno. Stari mudri patuljku, šta radimo sledeće? Dobro pitanje, Holly. Sada navijamo igračke. Vidite, radi! Sjajno! Hajde, radi nešto! Dadiljo, moja sova ne radi! Oh, ne brini, samo ću malčici da joj pomognem. Dadiljo šljivka, jeste li koristili čaroliju? Dobro, samo mrvicu, da bih pomogla. Vi ste stvarno nevaljala, Vila. Izvinite, stari mudri patuljku. Nećemo više da pričamo o tome. A sada, Holly, hajde da vidimo šta može tvoja soba. O, uopšte ne radi. Možda ste koristili previše čarolije dok ste je pravili. Dobro znam da popravljam stvari. Sada bi trebalo da radi. Ura! Hvala ti, Bene. Zaista sam se trudila da radim kao patuljak.
Da, Holly, znam da jesi. Ali nije lako napraviti igračku bez čarolije. Nama je lako zato što smo patuljci! Holly, evo tvog čarobnog štapića. Hvala vam. I zapamti, ne smeš da ga koristiš dok si u učionici. Dobro, stari mudri patuljku. A to isto važi i za vas, dadiljo Šljivka. Da, stari mudri patuljku. Thank you.